strane. Ja? Pa onda oni... A zašto? Zato što Niki strahovit smrad dolazi sa zapadne strane. Ja ne vonjam ništa. A moš li ti uopće vonjat, bogat? Mogu li ja vonjat? Kažem ja, radi li ti nos? Usekni ti svoj. Meni ne treba, pušti ti moj nos na miru. Ajde, uživaj ti, uživaj. A dotlićemo čole ja priješ na zapadnu stranu radi vitra. Ajde. Tako da nam Marko ostane na istoku. Ajde, Marko. Ajde namo. Ovdje. Ajde. Čovjek, željan čiste arije. Zapadnjak, pušika, uživanje, je li tako, čovjek? A tako je. Imaš pravo. Sad i ja njušim friški zrak. Ti još kazat da je od mene ovi smrad. Bože, sačuvaj. Sa zapada, Marko. Zna se da ti mirišeš. Ka trava pod balegon. A je, slažem se. Ja trava, ti balegon. Ja sam potpun. Ti sekretar. Ajde, bogati, sad mi vi o funkcijama, pa bi se onda posvadili. A ja pitan, šta je sa vodovodom, naći ovdje? Radi se. Biće gotov dolita. Aha. Mali kapacitet. Koliko? A oni litar i pol po glavi na dan. A šta je sa dicom? S kojom dicom? Našom dicom. A šta s dicom? Marko, boga ti, pereš li ti uši, a? A je, a peren? Ali je ritko, a? I šta to ima sad veze s dicom? I kojom dicom? Šta s dicom? Ako svi operemo uši, nestaće i zadnja kap vode. A onda neću ni pitat šta će biti od nogu. Živi gnjus! Ka i sad sa zapadne strane. Ajme, meni i tvojoj ženi. Onda je meni lakše. Bog je da ima razni vitrova, pa se čovjek može pripomisti, ti ga je moja. Njoj, ajme s Markovim kozim papcima. Ajde, moj čole, neka si sekretar. Ma ne daj ni tvoji papci na tamjan. Ali ja nisam oženjen. Zato je meni s vami kao u paklenoj jami. Ako ti je žao, slobodan ti put. Žao je meni dice. Opet to s dicom, džava ti odnja dicu. Mi smo si nakon u životu nauživali smrada. Glavno je da su živa i zdrava. Pa glavno je da se što god napravi i da nas se dica sićaju. Glavno je da su dica strpljiva i poslušna. A ako neće? Ako neće, bogati, pitaj moje koliko sam podera kaiša. E, moj Marko, kad bi se tako radilo, nikad se ništa drugo ne bi ni proizvodilo osim kaiša. Lijepe propovedi, a lijepo bi ti pokvarija. Što? U zadnju bi ti se popeli na glavu i posrali. A, učinit će to i tebi prije ili kasnije, da ti se osvijete za kaiš. Dakle, samo probaju. Današnja dica su, moj Marko, dica i po. Ti si nosio gaće od pol metra, oni od tri kvarta. Ti si svršio dva razreda, a oni tri. Razumiš? Zato je bolje biti posran na lipi način, nego na ružni. Razumiš? Bude li mi ja s vami dugo sta, učinit ćete vi mene ludim. Slušajte, ljudi. Amo gledat u budućnost. Kao onda unu bombu, pa umjesto eksploziva, pržna. Ma ako mi puštimo vodu u svaku kuću, neće biti ni za oprat šporke uši, a kamo li za noge. A napravimo mi cijevi, cijevi neka stoje, cijevi će uvijek dobro doći kad dođe voda. Ali ako svakome damo kap vode, a mali je kapacitet, onda zadicu neće ostati ništa. Ja, gospe mi sinske, s tobom kada sam lud, ni jedne cigle te riči ne razumim. Zato te i zovu... Strugotina, drvijen i zavrnut, a pun vrža. Da nije vas, ja se ne bi nasmijao, majke mi mili. Ti se smiješ zato što ga i ti ne razumiš. A si sekretar pa ne smiješ reći. E, eto sad, na, ponesi sa sobom mišino. E, žao mi je, dice. Dice mi je žao. Amo zamislit.
puno vode. Čiste, bistre vode na jednom mistu. Ovako, do pasa, pa preko glave. A okolo te vode puno dice. Sve lipa, mlada, gola tila. Smij, momci, divojke, zajedno, goli! Teško je s tobom sanjarit, moj Marko, teško. Naravski, kad ja sanjam spavajuće, ti budan. Svaki magarac sanja spavajući. Treba sanjarit budan. Dobro, Vice, dobro. Šta hoćeš s ton vodon i s ton dicom? Ja neću ništa. Kad nećete vi, ja neću ništa. Eto, uvrijedio se što sam ga prikinuo. A ja se nikad ne uvrijedim. Dobro, a zašto? Zato jer uvijek paseš travu. A ti? A ja ne ptija da mi dica pasu travu. Opet to s dicom. Džaba ti odnija. Reci više šta hoš s tom dicom. Hoću da se kupaju, razumiješ, svaki dan. Da se nauče plivat. Da se sunčaju, da skupe zdravlja. Da vide, da vidi otac, čer, mater, sina, momak, curu, muž, ženu. Da se nauče na gola tila. O, lipa baga mi. I zato bi svu vodu dadici. E, a mi? A mi neka, neka i dalje smrdimo. A, pa ti nećeš smrdit. Ja ćeš se dici očepit nos, pa će bižat od tebe. Biže i sad. Začepljena nosa. Oni, koliko sam ja razumio, ti bi tija da se ono malo vode, oni učinimo tuševe, kao vojsi. E, ako sad ne opali kakvi grom, onda smo dobro prošli. Dobro! Nema ga. Dobro smo prošli, dobro! Htio bi biti i mađonča. Eto vidiš, Marko, kako se mi nama brzo složimo. E. Tako je, Marko. Tribaju tuševi i... bazen! Bazen? Bazen! Jedni vole tuševe, drugi bazen. Pa usput kad gradimo tuševe, a zašto onda ne bi svima udovoljili? Dobra ideja. Dobra. Ja. I neće majci niko u bazen ko nije prošao kroz tuševe. To mu ja kažem. A ti već kada sve to vidiš, kao u kin. Vićeš i ti kad se osoviš na dvi noge. A šta će narod? Na najteže je meni tebe uvrit. Kako je narod? A di su pare za to, druže Vice? U naroda? Treba i znati samo skupit, ništa drugo. Ništa drugo. Eto, đavle, to si ti. Istrešaš svoje ludorije, natovariš ih na nas, pa ako uspije tvoje, ako ne uspije naš. E, to je tvoja politika. A u baze se dica kupaju. He, da kako? E, politika, politika. Politika je govor, a bazen ne može uteći. E, ti bi i đavla upregao u svoj mlin. Opet zaudara otrovni plin. Opet njuškaš. A, finog li nosa. A moga bi s njim pod kakav rep. Ti si, Marko, opet otiše na zapad za suncem. Hajdemo se mi, Čole, opet primistiš. Ajme. Značiš? Ajde. Ajde, diš se. Nema ti kud. Ajde, ajde. Noson uvitar. Da bi dočekali bazen očepljena nosa. Ja pasem travu i izvodim ono što ti zamisliš. Aj, aj. Nek ti bude kad si glavonja. Da sam Marija, si ti i bistrija od mene. Ajde, šta se čeka, ajde. Drugovi, otvaram skupštinu. Pozdravljam odbornike. Luka, pročitaj im dnevni red. Čekaj čas. Jel ima iko išta pitat? Nema. Luka, čitaj. Ima 16 tačaka dnevnog reda i razno. 16 tačaka i razno. Do koje ure, a? Ispominjaš neke ure, Vice. A nije, brate Marko, ja kažem da dan ima samo 24 ure. Ja, to zna i malo dite. E, ali izgleda ne zna predsjedništvo općine.
Ure bi bile male ako se ne bi upadalo sa strane. E, i ako budemo šta prije prišli na dnevni red. Tajniče, čitaj dnevni red. Prva tačka. Isušenje polja, prodaja parcela, komasacija. Druga tačka. Probijanje puteva. Treća tačka. Vodovod, stari i novi, sredstva neosigurana. I za drugu tačku, zaboravio sam pročitat, nisu osigurana sredstva. Pa šta ti nas plašiš sredstvima? Da su osigurana, ne bi držali skupštinu. Čitaj ti, brate, dnevni red. Četvrta tačka. Bolest na kravama, izvještaj općinskog veterinara, peto. Sto đavle, jel da znak? Nije još, još se nije briga, nisam čorav. 15. Zabrana lova na jerebce grivne. 16. Žalbe građana, odvođeno s prošle sjednice. 17. tačka. Razno. E, hoće li imat iko išta pod razno? Ja! Prisjedniče, ja bi najprije da priđemo na dnevni red. Jel' tako? Je, ali pošto je red da se koji put da pravo i prisjedniku, onda bilo najbolje da Čole iznese svoju stvar pod razno. Ili razne stvari, jel' tako? Hajde, Čole. Hajde, Čole, bogati. Dobro. Drugovi! Drugovi, ja bih predložio da se u ovom mistu gradi bazen. Bazen? Kakav bazen? Ma jel ti imaš planove? Ne mreš ti nama predlaga bez planova? Ima. Hajde. Ako ima planove, onda moramo razgovarati, je tako? Imam. Dobro, redu. Dobit ću i kroz 5-6 dana. Hajde, nije daleko. Hajmo mu vjerovati. A zašto je taj bazen? Za friganje Skapulom i Petrusimulom. Zašto je bazen? Za kupanje i plivanje. I za skupiti zdrav. I da vidi čača curu, cura dite, sina, momak mater. A, di si ti to otišao, brate? U 20. kolno. Ti predlažeš da mi privatimo da se gradi bazen. Tako je. I hoćeš reći... Ali čekajući. O šta je to? Demonstracije! Za kasnije kao i uvijek. A gledaj parola! Znaš li čija su, ne boj se. Marko, ali se što god na tebe odnosi? Ima i oni koji se peru svake pristupne godine. Marko! Eno i pojedice u demonstracijama. Ma di? Ma nuj, bota čečna, imate jedna. Općinu mogu rad samo čisti. Ma šta oni misle? Ma šta? A, čekaj, Marko, polako, prisjedniče, polako. Hajde, ljudi, sidnimo da svršimo ovu tačku. Razno. E, nije razno, nego je ovo demonstracija. A gdje je komandir Bože? Gdje je Bože? Ajde, Sofi, Bož, brzo, ajde, brzo! Kućeš milicijom, prisjedniče. Neće s milicijom protiv vlastite dice. Ništa im neće biti. Naviklo magere na batine.
Marko, ima lipi i ružni način, citi se. U svakom slučaju, ona stvari neće palit. Drugovi, ajmo mi svršiti ovo sa bazenom. A ja ću njih lako umiriti. Sidite, drugovi, sidite. Pa čekaj, čekaj, dok dođe, dođe Bože. Nemamo mi šta čekati. Pa razbili su cakvu. Neka su razbili, demonstracija može prirasti u revoluciju, a nama je dosta i ova jedna. Sidite, drugovi. Drugovi, ja sam za bazen. Ko je za, neka digne ruku. Živio bazen. Živio. Jednoglasno. A šta se čudiš? Tako smo se dogovorili. Ja bi samo jedno pitanje. Ko je ovo organizirao? A dica? Buntovnika, ajduka, arambaša, partizana. Ko? A ko će dat para? Vidiš da je sve nepokriveno. Jesi li ti glasa za? Jesam. Evo onda ćeš ti dati para. A šta se tiče nepokrivenih stvarima i koliko hoćeš. Evo sad je otkriveni i prozor. Noge, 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 noge. Dosta, magarci, dosta! A, Milane i Luce, dobit ćete vi svoga boga kad dođem kući. Prezidniče, počni ti s prvom tačkom dnevnog reda da ti ljudi ne gube vrijeme. A ja ću se pobrinuti za demonstraciju. Rečeno da se razbija prozor. Ko je razbio prozor? Stođava, a dako će? Ali ti nije dosta šta ti je čača razbija prozore za vrijeme rata. Ja ne znam svog čaču. Nadam se da tebe neću upamtit ka njega. A? On je mulac. Hoć mi ti bi čača, pa me više neće zva mulac. Odi vamo. Odi, odi vamo, odi. Ode, ode. Hoću biš ti čača ako me budeš slušat. Bolje mi je i to nego da me okupiraš. Čača, čača moj! Ne moj boga, ti više zaplakaću. E, evo ti 100 dinara za razbijeno staklo. Da. A evo ti još 50 dinara pa kupi sladoled. Ura! Mrgode! Je li, a komu je da to ime stođava? Mate. Šljivica. A kažu da je tako zvala jednog Talijana. A šta ste zakasnili sa demonstracijama? Stođava došla potreba, najio se zeleni razdelija, pa dok se otra liša. Bože, bože! Zakasnija se brže, brate, Marko te čeka kao seba sunca, znači? Valja sluša svoga predsjednika, ajde! Mrgude! Ajde svi, ajde, ajde! Pokupite 100 lopata i 100 mašklina. Ukratite ako treba pa ćemo lako vratiti. Sutra počinje izgradnja bazena! Vice! Vice! Šta je? Ko je razbio staklo? A? A di su te parole? Di je ta dičurlija? Di je dičurlija? Čekali te pa i dodijalo. Otiši sami u miliciju, pridat će se, skinit će gaće i čekat će pendrek. E, druže, Vice, to je ruganje. E. A šta bi bilo? Gatanje? Thank you.
je to vic? Šta je? Kaže da si vi za dva kamiona cimenta. Pa šta se čudiš, to je tvoj dobrovoljni prilog iz letnji bazena. Moj dobrovoljni prilog? Vidi Boga ti. Pa ja ne znam ništa za to. E, a da smo te pitali, ti ne bi da, jel tako? Ne bi Boga. Eto vidiš, i ona te ne bi mogli upisat u listu dobrovoljac. Ali vidi se, to nije moj cimen, to je cimen poduzeća. Hajde Boga ti, ja sam mislio da je tvoj. Jer ti ono uvijek govoriš moje, ja, meni, ja ću dat, neću dat. Pa sam mislio da je cimena tvoj. E pa sad ti ja pitat još 4 kamiona. Ma šta? Jesi lud? Ajmo se pogodit. Vrat ću ti ona 2 ako ćeš se od danas popravit. Ma šta popravit? Kako popravit? Znam da ne moraš promijenit čud, ali bar laku. Da smo s tobom bar malo na dobitku. A ko će odgovar? Ti. Ja. E, i ja kažem. E, onda se razumimo. Ali čuj, Vice, nemoj ti mene, znaš da... Skrušenosti malo, Petre, skrušenosti. Neko bi pomislio da ja tebe nagovaram na krađu. A ja tebe nagovaram samo da vratiš ono što si uzeo. Jel tako? Jel govorim ka iz knjige? Iz Žavlije. Je. Iz one koju ti jedino razumiš. E, i kako će biti lipo? I tvoja će djeca doći ovdje. Jer tvoje se poduzeće zove melioracija. Melioracija, jel tako? Je. A to znači, ako nisi znao uljepšavanje grada, izgradnja bazena, jer voda sebi sama nađe put. Razumiš? Razumim. He! Prolazio sam, pa kažem sam sebi, ajmo do popa. Hvala, Isus. Najprije, imaš li ti meni išta reći? Čujem da radite neki bazen. Ni vode nema, a vi bi nekakvi bazen, a? A, nećemo mi svakaki bazen, nego... Olimpijski. Ne znate šta ćete s parama, a? A toliko potreba u gradu. Eto, ruši nam se i kapelica. Starina. Slušaj, popi. Vidi kakvi sam ja izgleda kad sam ima 17 godina. No, divota me bilo vid, a? Je. E, a sad me ne bi niđava ti jakali tvoju kapelicu. Znači, Božje dilo nek propada, ha? Dica su Božje dilo, pope. I zato treba imati šta više nove dice, jer stare i postaju đavolje dilo kao što smo ti i ja. E, tako ti je to, moj pope. Ne možeš uteći od sudbine. E, kad bi bar mogao od tebe uteći za ljubav Božju. Pa to ti je lako. Daj što god za bazen. Ja neću s tobom više ni govoriti. Za bazen? E. Zato si došao. Za griotu i sramotu usred grada i golotinju. Kad bi ima da bi za kapelicu. Aha, a vidiš kako ti ne voliš tuđu dicu, a? Ma, koju dicu? Bazen je moje novo dijete, a tvoja kapelica je usidilica. Slušaj, evo, ne moraš ti lično dat ni dinara, nego samo priporuči, kaži koju dobru rič. A di ti je vlast, a šta se ne obratiš svoje vlasti? A kako ću se obraćati samome sebi, Boga ti popri? A vidim da ću mora razgovarati sam sa sobom, ka s pametnim čovjekom. Aha, tu te boli, a? Slaba je, moj Vice, ova vaša vlast. Slaba. Slaba je, ali je naša puno zelena i mlada, a ne ka tvoja, stara preko 1000 godina. I tuđa, tako ti je to, moj mudri pope. Ako priporučim, hoćeš li me za ljubav Božju ostaviti u mom miru i radu? O čemu govoriš? Znaš da volim radnike.
jedino me na taj način i možete dobiti za kakvu potrebicu. Čuj, pope, da bi ti bio čovjek, ja sam ti potreban. A da bi ja bio čovjek, ti meni nisi potreban. Prema tome radiš za sebe, ukoliko bi ti obio...